rekli, máme se zo. Stvarno? Tebi se dva zuba klimaju. Da vidi. Tri! Jo, pa šta ćemo da radimo sad? Da idemo kod zubara. Kod zubara? Da. Pa šta ćemo tamo da radimo? Da je izvadim. Da je pregleda zube. Pa ne znam šta, hoćeš da te vodimo kod stomatologa? Išla bi. Ne plašiš se? Pa ne, nema razloga, jel tako? Pa dobro, a gde je to? Gde se to nalazi? U jednoj velikoj ordinaciji. Da idemo tamo, u veliku ordinaciju? Da, da. Da. Pa hajde da je vodimo. Hajde. I meni se klasi. Ej, ima li ti se klasi? Ne klasi. Ja sam pozvala jednu tetu stomatologa da nam se predstavi, da nam ispriča nešto o svom zanimanju i da naše bebane preglede zube. Može? Da. E, hajde da uđemo. Tu imaju stepenice. I u tišini veliko. Dobar dan, drugari. Dobar dan. Dobrodošli. Ja sam doktorka Sneža Đurić, dečiji stomatolog i danas ću vas upoznati sa mojim zanimanjem. Izvolite. Hvala. Budimo. Drugari, ovo je zgrada stomatološke službe grada Valjeva. Da li neko zna čime se bavi stomatologija? Stomatologija je grana medicine koja ima za cilj očuvanje zdravlja zuba i usta kod ljudi. Idemo sad na reču. Postoji više grana stomatologije, zavisno od toga kojom specijalnosti se bave. Za nas i vas najznačajnija je dečija stomatologija i ovde da ste se popeli, to je upravo odeljenje dečije stomatologije. Da li neko ima svog izabranog lekara i da li ide kod stomatologa? Ja imam. Ima li još neko, idete li kod stomatologa? Ja. Vrlo je bitno da imate svog izabranog lekara, svog stomatologa, koji će vam uvek biti dostupan i koji će zbrinuti o zdravlju vaših zuba i usta. Hoću kod svog stomatologa, ko Sneže mi loži. Dobro, evo. Evo, izvoli. Hvala. Šta mislite, ko je moj glavni posao ovde na dečijoj stomatologiji? Da gledam zube. Da vadim zube. Da vadim zube. Ne. I da lečiš. Moj glavni zadatak kao dečijeg preventivnog stomatologa je da naučim vas, vaše mame, učiteljice, kako da se vi ponašate da bi vaši zubići ostali zdravi. Znate da je zdravlje najveće bogatstvo i da je bogatstvo imati zdrave zube. Jer samo srećan čovek je onaj koji je zdrav čovek. Ako imate zdrave zube, imate i zdravo srce, zdrave bubrege i vi ste uopšte onda zdravi. Ja sam najsrećnija kada mi u ordinaciju dođu deca sa svim zdravim zubima. Kako to treba da se ponašamo da bi nam zubići ostali zdravi? Da peremo zube svakom, da i da jedemo zdravo. Znači pravilna higijena, pravilna ishrana i što još? I da jedemo povrće. I da idemo redovno kod svog stomatologa. Hajmo sad da se pozabavimo malo oko higijene. Čime peremo zubiće? Čekicom! I pasta! Čekica i pasta za zube. Čekicu kupujete u apoteci koja je namenjena vašem uzrastu. Šta podrazumeva pravilno pranje zuba? Kada se zubići peru? Znači moraju da se peru redovno. Zubi se peru redovno, ujutru, uveče i posle svakog jela. Ako niste u mogućstvu posle jela da operete zubiće, onda treba barem da uzmete malo vode, da promućkate i da sperete tu hranu sa vašim
zubiće. Što znači pravilno pranje zubiće? Je li pravilno ako stavimo četkicu i operemo samo prednja dva zuba? Ne, pastu uzmemo. Uzmemo pastu, uzmemo četkicu, ali moramo sve površine i sve zubiće da operemo. Da, i gore i gore. I gore i dole. Da. A možete li vi sami da operete dobro vaše zube? Pa jeste vi veliki, ali vi ne možete baš najbolje da operete sami vaše zubiće. Znači, prvo trljate vi, pa onda zamolite mamu da proveri da li ste vi dobro oprali, pa one površine koje vi niste najbolje oprali, mama da pomogne, pa da opere vam dobro. Da baš? Da. A koliko dugo perete zube? 5 minuta. 5 minuta. Ja perem 2 minuta. A ja perem 7 minuta. Ja 8. Ali ne znate vi koliko je to u minute. Znate kako ćete najbolje? Pustite neku pesmu koju volite i dok traje pesma, vi dotle trljate vaše zubiće. Je vaš? Da. To je što se tiče higijene. Znači, zubi moraju da se peru redovno, moraju da se peru pravilno. Tako? Da. I ispravno da se peru. A znate li onu pesmicu jednu? Ja znam. Za pranje zubića. Evo ja je znam jednu, a možda i vi znate. Gornje zube peremo kao kada pada kiša. Od ozgo na dole, tako deca vole. Donje zube peremo kao kada raste trava. Od ozgo na gore, nema druge fore. Ako crvić uđe u krunicu belu, ne moraš da zoveš porodicu celu. Kod zubara idi i kvar mu skini, a onda sa ponosom zini. Na zubiću kvar nije strašna stvar. Je li tako? Da. Da. Znali tu pesmicu? A da vas pitam, šta je to sad pravilna ishrana? To nam je vrlo bitno pitanje. Da peremo zube. Pravilna ishrana. Šta podrazumeva pravilna ishrana? Jesti zdravu hranu. Jesti zdravu hranu. A koja je to hrana koju zubići vole, a koju ne vole? Voćiće. A slatkiše ne vole. Zašto ne vole slatkiše? Zato što toga propadaju zube. Jeste, zato što su bombone, lize, slatkiše, čokolade. Oni su lepili za zube i ostaju dugo, ne mogu da se speru i zato se hlade vaši zubići brzo. Samo moram posle hrane. Ok, tačno. Znači, pravilno, slatkiši, svi volimo slatkiše, znači mora malo da se jede, ali mora da to bude umerenim količinama. Znači, posle glavnog jela. Samo po jedno. Posle doručka, ručka, večere, šta ste planirali, šta je mama kupila ili vi, uzme se malo slatkog i posle toga se operu zubi. Je li tako? Da. Znači, neki smo, da bi nam zubi ostali zdravi, moramo da ih pravilno operemo i moramo redovno da posećujemo svog stomatologa. Koliko puta godišnje treba da dođete najmanje kod stomatologa? Najmanje 2 puta. Da bi stomatolog u svakom trenutku imao uvid u vaše stanje zuba i usta i ako je postoji neki kvar, da se na vreme dok je u početnoj fazi, da se taj kvar otkloni. Htjela sam još nešto da vas pitam. Znači, ako niste dobro prali zubiće i ako ste jeli mnogo lize, čokolade, slatkiša, došlo je do zubnog kvara. Znate li vi možda šta je to karijes? Znamo. Da, ja. To su što nam pojedu zube. Bakterije. Karijes je nešto crno, to se stvari na zubu. Šta još? I pravi rupe u zubima. Da. I ispadaju zubi. Aha. I karijes je infektivno oboljenje koje izazivaju bakterije i koje je direktno zavisno od ishrane i od higijene. Znači, ako perete zubiće i ako se pravilno hranite, neće doći do karijesa. A ako ste legli uveče pa niste oprali zube, pa ako ste jeli često u toku dana sladoled, smoki, lizu, i slatkiše, sokovi, Coca-Cola, to su sve kariozne. Hoće da očiste zube.
To je sve kariozna hrana koja će dovesti do karijesa na zubiću. Je li neko popravljao nekad zub? Jeste. I, je li bilo strašno? Ne. Ne. Ne treba da se plašite odlaska kod zubara. I taj početni karijes, ako se javi, znači kad ga popravljamo na početku, to ništa ne boli. I svaka intervencija kod stomatologa je besplatna. Mora da imate poverenje u svog stomatologa, to je najbitnije, i da mu verujete sve što vam on kaže, jer stomatolog je vaš drugar i on vas neće prevariti. Znači, on će reći neće da boli, hoće da boli, može da zaboli, ali u principu sve su intervencije mogu da budu bezbolne. I treba da shvatite odlazak od stomatologa kao kad idete u Luna Parku. Da budete opušteni, spremite neki crtež, dođete kod svog drugara, prijatelja, popričate sa njim, on vam pregleda zubiće, ako nešto treba, neka intervencija, on će uraditi, ukazat će vam da li dobro perete ili ne perete i onda će biti sve u redu. Ćemo da uđemo kod mene u ordinaciju da vidimo kako je. Ovo je stomatološka ordinacija. Ste bili nekada? Da. Na što vas podseća ovde? Kao kod zubara. Kao kod zubara, pa jeste kao kod zubara. Hoće li neko da sedne na stolicu da ja pregledam njegove zubiće? Evo Bebana. Ajmo Bebana. Naše Bebani se klimaju neke zubiće. Sad ćemo mi Bebanu pregledati. Isto da dovedemo da pogledate samo te njene zubiće. Hoće li oni skoro da izađu ili neće? Dobro. Izvoli me da sedi. Učitelji, ne voli zub. Dobro. Kako se ti zoveš? Jovana. I koliko Jovanice imaš godina? 6. Jesi bila nekad kod zubara? Jedno. Samo jedno? Sad ćemo malo da te provozam, jesi li se vozila na ovoj stomatološkoj stolici? Nisi je. Jesi išla u Luna Park? Jel imaju oni autići što se podižu i spuštaju? E, tako i ova naša mašina isto. A vidi kako vozimo Jovanu. Visoko, visoko, visoko. Tako? Ne. Ćemo spustimo. Ajmo dole. Tako, ćemo malo da oborimo. Moćeš kao na plaži. Evo, vratimo. Evo, mi da vidimo kakve i oca ima zube. Da su oni lepi. Što ti je ovo sa rukavicama? Otvori jako pile. Dobro. Dobro, sreća. Dobro. Nasloni glavicu. Nasloni. Tako, otvori jako. Jovana je preškolac, je li tako? U polazi na jesenu školu ili kad? Na jesenu. Jeste. Jeste. A zašto ja to kažem? Zato što je Jovan i Nikle su šestice. To su zubići stalne denticije. Znači, to su zubići koji treba da ostanu za ceo život u njenim ustima. I vrlo je bitno da zaštitimo ove zube. Nažalost, mame i tate ne obrate dovoljno pažnje na ove stalne zubiće. Misle da su to mlečni. Brzo se pokvare. Deca ne mogu sa četkicom da ih dohvate. Ne operu se dobro i, nažalost, brzo nam se ti zubići pokvare. Zato je potrebno, pogotovo u ovom uzrastu pre školu, da se dolazi kod stomatologa, da se na vreme ove šestice, znači prvi stalni molari, da se zaštite. To je zalivanje fisura, znači zaštita da ti zubići se ne bi kvarili. I šta smo, znači, naučili danas? Da moramo... Peremo zube svakog dana. Svakog dana. Koliko puta? Dva puta. Uveče zbog zdravlja, ujutru zbog svežine, jer tako kad ustanete pa neprijatan zadah iz usta, znači kad se umivate moraju i zubi da se operu. Posle svakog jela, ako ne stignete da operete, da se isperu barem sa vodom. Može, ha, ali se reći da napljuneš. Jeste, jeste, znači da se spere hrana sa zubića, da se zdravo hranimo, da ne koristimo puno sokove,
Da. Ako pijemo sokove, da to budu sveže ceđeni, da bude uzglavni obrok. Što manje slatkiša, smokija, grickalica, voće, povrće, čvrsta hrana. Niste mi rekli, jel žvaćete? Ja, da. Jel grizete sa zubima? Jel uzmete jabuku onako pa je grizete? Da. Da. A zašto je to bitno? Zato što je da bi se vilice razvijale, da mogu zubići pravilno da se smeste, da ne budete skoba. Voće, to je voće i povrće. A šta se desi ako jedete samo pasiranu, mekanu hranu? Onda vilice se ne razvijaju, pa ovi stalni zubi kad niknu, oni nemaju prostora gde da se smeste, pa ide zub preko zuba, pa budu krivi. Pa što onda moramo da radimo? Da nosimo? Protezu. Protezu. Jeste videli kako proteza izgleda? Da. Ona je za ispravljanje zubića. Da ne bi došlo do toga, znači mora čvrsta hrana. Korica hleba. Ne samo da jedete sredinu, nego mora da jedete i koricu hleba. Znači bitno je, vrlo je bitno da žvaćete. Što više mlijeka, mliječnih proizvoda. Zbog čega? Zato što u mlijeku ima kalcijum, ali tako? I oni jačaju naše zubiće, gleđi, dentin da bude jača, da bi zubi bili zdraviji i otporniji na karijes. Da, i treba da... I meso da jedemo. Koje meso da jedemo? Dobro da ih ispereš. Dobro, rekli smo da isperemo, ti si uhvatio samo na ispiranje. Jeste dobro da se isperu zubići. Znači, meso da se jede, da. Tako, bela mesa, riba, što više ribe. Da. Voća, povrća, šargarepa, čvrsta hrana, je li tako? Da. I šta je još najbitnije? Redovno posjećivati svog stomatologa. Da. Ona je bilo strašno. Pa nije. Na koliko vremena treba da promenim četkicu? Četkica se menja na 3 mjeseca. Ako ste redovno prali vaše zube, videli ste da se ona vlakna, da su se iskrivila i da četkica nema onaj prvobitan oblik kao što je imala. Znači, treba da se menja na 3 mjeseca. Četkica se kupuje u apoteci. Mame kažu, dete ima taj tog uzrasta, da li je 5, da li je 6 godina. Znači, tačno prema vašem uzrastu postoji odgovarajuća četkica. I obavezno u četkicu šta se koristi? Pasta. Pasta za zube i to paste za zube sa fluorom. Hoćete li reći za što ovo služi? Pa to je put na kome ja koristim ovaj pribor koji mi treba pri pregledu i popravci vaših zubića. Znači, tu se nalazi tacna, je li tako, gde ima ogledalce, sonda, gde ima pinceta i neki instrumenti koji meni koriste, sa kojima unosim podlogu, unosim amalgam, ispune ako sam vam popravila zubiće. Ovdje su vaterolnice koje da bi imali suvo radno polje kada popravljamo zube, da nam zubić bude suv, da ne ulazi pljuvačka. Eto, to ništa nije strašno. A tebi? To je vaterolna koja se stavlja u usta i skuplja pljuvačku. A, je to strašno? To nije strašno, je li tako? A ovo su vam, evo da vam pokažem. Šta je ovo? Ovo je fen za kofu. Da. Za zubić. Nije za kosu, ovo je kao za zubić. To je vazduh koji suši zubić. Da. Znači, ako nam pri radu uđe pljuvačka u kavitet, onda ga mi posušimo. Je to strašno? Nije. Evo šta je, evo ove zujalice. Da vidite. Ajde, ko će da rukicu? Ja. Je to nešto strašno? Je to boli? Je li ujeda? Ne. To je četkica za zube kojom ja perem. Tako isto imam borere sa kojima skidam taj karijes koji je napao vaše zubiće. Znači, ništa nije bezbolno. Ako može da dođe do bola, i ako ja procenim da može malo da vas zaboli, mi imamo čarobnu vodicu. To je jedna mala, malena kao iglica sa kojom se, znači, namaže se pored zubića i ubrizga se tu malo tečnosti te čarobne vodice i taj zubić zaspi, utrne i mi možemo da radimo, a da ništa vas ne boli. Znači, nijedna ovde poseta neće da bude bolna, ali samo mora da verujete svom stomatologu. Kad vam kaže neće boleti, radimo tako. Ako može da se desi da dođe nekom malko da zaboli, doktor kaže samo podigni ruku, ja prekidam i doktor će tako da uradi. I onda je sve u redu. Je tako?
Znači, bitno je samo da imate poverenja u svog doktora i da se ne plašite. I onda ćete imati zdrave zube i usta. Je tako? Se molim da mi kažete šta je ovo? To je sterilizator. Kada ja koristim, kad pregledam vas, da tako ja koristim instrument. Može da se desi da je neko bolestan, da ima neku bakteriju i da ne bi ja prenela drugom pacijentu, ako operem samo u običnoj vodi, sestra ako opere, te bakterije neće da se unište. Da bi se sve te bakterije uništile sa instrumenta sa kojima mi radimo u ustima kod vas, onda se one stavljaju u ove posebne tacne i u sterilizator i onda se to je kao jedna red na visokoj temperaturi gde se unište sve bakterije, zagreje se ih jako i onda se unište sve te bakterije i to bude sterilno i bezbedno za vas kada uđete. I ove rukavice što ja koristim, zašto koristim? Može da se desi da ja imam neku posekotinu ili nešto, možda imam ja samo nečega bolesna, da ne bi prenela, jel tako, na vas neku infekciju ili možda vi na mene, da moramo da imamo zaštitu. Zašto ovo služi? To je kofica u koju mi odlažemo anestezije, znači iglice, kada dajemo anestezije deci, znači onu čarobnu vodicu da vas ništa ne boli ili kad vadimo neki zubić, pa da se neko ne bi ubo na tu iglu, zarazio, onda se ta igla stavlja tu i onda je tu bezbedno da ne bi mogao neko drugi da se povredi. Da. Zašto vam služi ovaj kompjuter? Igrice. Ne igramo igrice na kompjuteru. Kompjuter nam je vrlo bitan. Kad vi dođete i mi kad vas pregledamo, viš mi onda ukucamo ovde stanje vaših zubića. Znači imamo ime pacijenta, koga smo pregledali, sve njegove podatke i ovo su vaši zubi usima. I ako je neki zubić pokvaren, mi obeležimo sa crvenim. Ako je zub za vađenje, ovako sa crnim. I imamo sve podatke za vas. Ja ću vas sad sprovesti kroz ovu zgradu i pokazati vam koje sve prostorije i koje službe postoje. Znači, rekli smo da ima dečija stomatologija, što je najbitnije za nas, ali postoje i druge grane stomatologije. Znači, za tate, mame, bake, deke, je li tako? Da. Jel treba i njima pomoć? Da. E sad, da vam pokažem, ovde se nalazi trijažno odelenje i odelenje za vađenje zuba. Znači, to ono, ako mame i tate nisu prale dobro zube, to se zubići zubi. Sad njihovi nisu zubići, njihovi su zubi. Ako su im zavađeni, oni dolaze ovde kod doktora Žejde, kod doktorke Zorice, da im ukaže prvu pomoć ili da im izvade zube. Dobar dan, doktore. Ovde nam je doktor Miroslav Matijević, to je naš oralni hirurg. Ako su potrebne neke hiruške, malo složenije intervencije, on je tu u svako doba da nam pomogne, a desi se i kod vas nekada da treba da vam je sapet jezik ili prenulum pa malo da se secne, pomaže doktor Minja. Ako nam neki zubić nije nikao, nije iznikao ili postoji neki problem sa kariozom ili nešto, pa moramo da snimimo, da vidimo kakav je to problem, onda se ovde nalazi rengen služba. Tako što imamo još jedan. U ovom hodniku ovde, sa desne strane, nalaze se bolesti usta i zuba za odrasle, znači to je za tate i mame, a sa leve strane hodnika, to je dečije odelenje. Idemo dalje. Šta se dešava kad bake, deke izvade veći broj zuba, pa budu krezavi? Da li treba da idu onako krezavi ili šta? Da kupe one proteze. Da kupe proteze. Jeste. Ovde se nalazi odelenje naše za pravljenje proteza. I ovde na ovom odelenju ona pomaže bakama i dekama i tatama, mamama, znači te zubići kod zube koji su izvadili da se nadomeste. Fabrika koja napravi zube u različitim bojama i veličinama kako se kome sviđa. Pa neko izabere velike, neko izabere male i ostalo. I zato treba da čuvate svoje zube da ne bi vam fabrika pravila zube. A sad ću da vam pokažem kako izgleda jedna proteza kad se izgube svi zubi. Ono za baku i deku, pa mogu oni da skinu tu protezu, znate to? Jel imate neku baku i deku koja udrže u čašu zube? Kako to otprilike izgleda? E to je ako se svi zubi izvade? Ako se svi zubi izvade, onda mora da se nosi ovo i onda posle muka živa.
i mnogo je teško posle. A drugari, šta mislite, jesu lepši ovi zubi ili naši zubi? Naši. Oni su i jači i čvršći. Jer ovo možeš da se izvadi, da se slomi, da se izgubi, da neko odnese, da slomi. Da nas žulja, pa smeta. Pa smeta i ne može da se žvaće kako treba, kikiriki, ne može i ne može. A zašto nam je vrlo bitno da sačuvamo mi naše zube? Da jedemo mesa. Da možemo pravilno da se hranimo, je li tako? I mesa da jedemo. Da pravilno izgovaramo reči. Glasove, reči, je li tako? Da ne šuškamo. Ako izvadite puno vaših zuba, onda ćete da šuškate i nećete, tepat ćete, nećete ispravno govoriti. A vrlo je bitno i zbog estetike i zbog lepote, je li tako da se sviđate dečacima, devojčicama, je li tako? To je čisto, slobodno pipnite, to nije korišćeno, to je novo, skuvano, znači nije tek napravljena proteza. Hvala vam puno, doviđenja. Znači, ovdje dolaze bebe koji još nemaju zubiće, dovode ih mame, otvara im se karton i daju se svi oni korisni savjeti kako mame da postupaju sa svojom decom. Znači, da ne koriste flašicu dugo, da ne koriste sadržaj onaj sladak flašice, da ne koriste sokove, da ne, sve one savjete korisne, znači da ne bi došlo do kvarenja zuba. Ovo je najznačajnije odjelenje za mene. Ovo je stomatološko savjetovalište. Znači, evo, šta piše ovdje? Hoćemo Jovana da dovedemo. Okreni se. Da. Šta piše ovdje da su ove bebe? Mama, nikao mi je prvi zubić. Počni da mi pravilno pereš zubiće. Sad je pravi trenutak, tata i mama, pomozite nam da operemo zubiće. Jel' tako? Sad je pravi trenutak, tata, za moju prvu posetu stomatologu. I ovo je, znači, najznačajnije naše odjelenje. Ovdje nam je odjelenje ortopedija Vilice. Znači, ako niste jeli čvrstu hranu, ako se vilice nisu dovoljno razvile, ako imamo tjeskobu zubića, ako se zubi nisu pravilno smestili, onda dolazimo ovdje kod doktorke Zorane da nam napravi protezu i da nam ispravi te zubiće, da nam budu lepi. Evo, izvolite. Kuc, kuc. Evo, mali pacijenti su došli da vide kako to izgledaju proteze za ispravljanje zubića. Izvolite, imamo li neku protezu da pokažemo deci? Sve smo predali proteze. Dobro, nema veze. Ova teta vam je objasnila šta se radi u ovoj ordinaciji. Ispravljaju se zubići. Kad počnu da niču stalni zubići, vi sad imate mlečne zubiće, jel' tako? I pa neku šesticu. Jel? Jeste. E, kad budu počeli da niču stalni prednji zubići, onda dolazite kod mene, ako se iskrive, da ih ispravimo. E, doktorka, hvala vam što ste izdvojili svoje vreme da nas nešto naučite danas i što ste našoj bebanje pregledali zube. I mi ćemo vam doći ponovo. Sad znamo kako se to, da je bezbedno otići kod svog stomatologa, da ništa ne boli, jel tako? Da se ništa to ne boli. I sad ćemo se češće vidjeti. Meni je mnogo drago da ste došli i nadam se da ste naučili neke korisne stvari i da će imati zdrave zubiće. I sljedeći put kad dođete, da će vam biti zdravi zubi. Tako. I slobodno da posećujete svog stomatologa. Češće. Sad ćete to raditi češće. Hvala vam puno. Hvala vam. Uđenja. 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 Hvala. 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 Hvala.